Pa to je kod nas postala sad tradicija, mi koji smo korisnici ovih stanova, izlazimo svi zajedno da bi nas neko primetio. I moram da priznam da je to i uspelo, uspeli smo to. Pa da bude bolje za sve, ništa drugo. Da bude mirnije, tako reći, situacije i da nema više ovih trzavica kao što je u Mitrovici i tako to. Bolje da bude za nas ovde Srbe. Sad drugo da očekujemo.